U naredna tri dana ćemo uraditi presek rezultata i postaviti plan rada za godinu pred nama. Tu ćemo imati poseban osvrt i na vaš grad, jer posetu i započinjemo ovde sastankom u gradskoj upravi i obilaskom nekih najvažnijih tačaka u Užicu. Posetit ćemo gradski muzej, legat vašeg akademskog slikara Mihajla Milovanovića i obići ćemo dom za decu i omladinu Petra Radovanović, za koje smo spremili jedan znak podrške s naše strane u opremi koja im je potrebna za rad sa svojim štićenicima. Samo radno planiranje će se dešavati na Zlatiboru i tu smo predvideli i dijalog sa predstavnicima gradske uprave da bismo razgovarali malo više o inicijativama koje su važne za grad. Na nekima od njih već zajedno radimo. Jedna od važnih inicijativa koja predstavlja veliki problem za niz lokalnih samouprava širom Srbije je rešavanje problema pasa lutalica kojim se NALED bavi i vaš grad je jedan od inicijatora ove teme u okviru naše organizacije za koju pokušamo da nađemo sistemsko rešenje jer je vrlo kompleksna tema, iako onako zvuči da je to jednostavno da se reši, potrebna je koordinacija velikog broja institucija i saradnja različitih resora da bi se ovaj problem sistemski i održivo rešio.